Zaista tri puta pokušavam da dođem, dva puta me bolest sprečava, evo, treća sreća. Treća sreća je bila i sa Ninovom nagradom, dva puta sam bio u finalu. Sada sam treći put dobio Ninovu nagradu i zaista istina je, nije priča da Ninova nagrada menja život pisca. Radostan sam iz više razloga. Prvo, zato što su ljudi koji se razumeju u književnost rekli da je moj roman nagrađen Ninovom nagradom, ali da je i Veliki rat nagradio Ninovu nagradu. Kao malo koje godine, podrška ovom romanu je gotovo plebiscitarna, disonantnih tonova gotovo da nema. Ove godine se kritičari ne pitaju da li je pravi roman dobio Ninovu nagradu, što je neka vrsta počasti za mene. Ako me pitate o samome romanu, valjda je to uzrok za sve to. Učinilo mi se da je došao 21. vek i da treba ponovo baciti pogled na Prvi svetski rat iz jedne vizure 21. veka, iz situacije u kojoj očekujemo stogodišnicu početka tog do tada najvećeg sukoba u istoriji čovečanstva. I evo, ostvarilo se sve kako sam zamišljao. Kada pisac počinje da piše knjigu, on mora da odgovori na jednostavno pitanje da li piše svoju knjigu ili tuđu knjigu. Ako dođe do zaključka da piše tuđu, odnosno onu koja nije njegova, treba da prekine da je piše, jer je to jalov posao. Od samog početka, od prve stranice, imao sam utisak da pišem svoju knjigu, te i oni mali glasovi sumnje u meni, a zašto sada knjigu o Prvom svetskom ratu, su u tom slučaju bili jednostavno utišeni. I moram da kažem da za svu sam napad koji je bio zaista povremeno ekstreman, sam ovu knjigu sa izvesnom dozom lakoće, eto da kažem, za sav taj napor završio. U Srbiji se ne živi od pisanja, ja sam vaš kolega novinar bio do pre mesec dana i dalje sam na izvestan način vaš kolega kao autor koncepta Blic knjige. Od pre dva meseca sam bibliotekar u Narodnoj biblioteci Srbije, ali to ne menja na stvari, obično kažem da je pisanje obsesija, a moja profesija u većem broju godina mog radnog staža do sada je bilo novinarstvo. Nisam jedini pisac koji je bio novinar, to je sudbina mnogih pisaca, pa i moja. I nije loše da je pisac novinar. Novinari su malo bezobraznija braća pisaca, ja to znam i negde to poštujem i volim tu bezobrazlog i malo drčnost novinara, prosto bez toga nema novinara.